Dečija nedelja je nacionalna manifestacija i predstavlja uspešan model saradnje države, različitih civilnih i strukovnih organizacija, povezivanja svih važnih aktera u zaštiti dečijih prava. Svake godine realizuje se u cilju poboljšanja položaja deteta u Srbiji tokom prve nedelje oktobra. Na našim prostorima ista se obeležava od 1934. godine i od tada se menja i razvija prilagođavajući svoje programske ciljeve stvarnim potrebama i problemima dece. 2023. godine ona je obeležena od 2. do 8. oktobra pod sloganom Veliko srce dece Srbije. Tradicionalno i u Staropazovačkoj opštini obeležena je nizom aktivnosti. Bilo je tu odlazaka u raznorazne ustanove, druženje sa penzionerima, folklorašima, zanimljivih predstava, sportskih igara, ali i šeširijade. U nastavku slede prilozi upravo o tome. U okviru Dečije nedelje koja se obeležava od 2. do 8. oktobra, mališani iz objekta Bubamara, predškolske ustanove Poletarac, posetili su udruženje penzionera Nova Pazova. Poznato je da su bake i deke bitan deo odrastanja u životu svakog deteta i baš zato je ovaj susret bio poseban i zabavan. Ti imaš babu i deku? I šta ti sa njima pričaš? Nešta. I igramo se sama. Šta se igrate? Pa ja i deda se nego sama igramo. Čega? Pa golica me na nogama, kao da je miš došla od tamo golica. Koliko ti voliš babu i deda? Puno. Zašto su nam bitni baka i deka? Zato što im puno volimo i poštujemo ih. Šta penzioneri najčešće rade? Vole decu i spremaju za decu svašta. Šta spremaju za decu? Bombone, čokoladice, kinder jaje, svašta. Zašto ti njih voliš? Zato što i oni mene vole kao i ja. El ti znaš šta je penzija? Da. Tu oni, kad ostane ljudi, moraju da dođu ovde i onda više ne moraju da idu na posao. Članovi udruženja su za dečicu pripremili razne igrice i poslastice, a dobrodošlicu im je poželeo predsednik Mitar Kostić, rečima da ne postoji veća sreća od dečijeg osmeha i veća privilegija nego doživeti unuke. Ovo je najiskrenije i najnepokvarenije. To ne zna da bude. To je, i mislim da svako normalan sa ovakvom posetom treba bude presrećen. Jel imate vi unuke? Petoro. Od 22, od 16, od 14 i od 9. Vi najbolje znate kako je to bilo kad su oni bili mali. Šta ste se vi najviše igrali s njima? Pa šta su god oni želeli. Igrao sam se nekada što nisam ni znao šta radim od sebe. Dozvoljavao sam sebi što moji nisu mogli da zamisle sa mnom. Ali šta da radimo, vremena idu, sve ide napred. Ja tako i razumem i sada ovu malu dečicu i kompjuterizaciju i mobilne telefone i sve. Ali to su najdraža bića. Nama je jako drago što su oni danas ovde i što žive ovako kao što žive. I nek su živi i zdravi, srećni i veseli. Ovo je bila jedna od aktivnosti tokom Dečije nedelje koja ove godine nosi slogan Veliko srce dece Srbije. Penzioneri su se vratili u mlađe dane, a deca su osetila toplinu koju mogu da pruže samo bake i deke. I u pravu je Ršumović, deca jesu ukras sveta. U okviru proslave Dečije nedelje mališani predškolske ustanove Radost iz objekta Bubamara u Belegišu organizovali su veselu, šaranu i šarmantnu šeširijadu od recikliranih materijala, motiva jeseni, papira, perlica, traka i ostalih raznobojnih detalja. Dečica su uz pomoć roditelja stvarala prava mala umetnička dela. Svaki šešir bio je priča za sebi i svaki je bio poseban i unikatan, a pozdravljen je od strane prvaka iz ovog mesta koji su došli da uveličaju događaj. Od petka smo skupljali lišće, a juče smo ceo dan lepili sa, ne znam, gluganom, on mi je pomagao, pošto je definitivno spretniji od mene. Ja sam bila ulepljena do laktova, ali je bilo super i baš je zanimljivo. Mi smo pravili neki džungla šešir i pravo da vam kažem, bilo je veoma zabavno. On je bio presrećan i mi smo presrećni jer dugo nije bila šeširijada u našem objektu i baš mi je drago što su konačno vratili tu manifestaciju. Imam crno,
dve kikice, mama je sama napravila. To mi je napravila mama, a ja sam joj rekao kako. A šta to imaš, šta je to? Pa Hulk. A zbog čega Hulk? Zato što volim da dižem nešto teško. Volim rozu boju i mama i tata su mi pomagali i imam srce tu. Bilo mi je zabavno, imam jednoroga i glitera i sa druge strane imam još jednog jednoroga i ja i tata i mama smo pravili. Ova manifestacija imala je za cilj da promoviše kreativnost, maštu i zajedništvo među predškolcima. Pored toga, deca su imala priliku da nauče o važnosti dečije nedelje i značaju igre u razvoju svakog deteta. Deca veoma vole znači ovakve aktivnosti kao što su u toku dečije nedelje. Još bih samo rekla da znači pored revije šešira koja je danas, sutra, četvrtak, imamo dečiju predstavu u pozorištu, mala škola bontona i sam kraj nedelje je rezervisan za druženje i igru svih uzrasnih grupa našeg objekta. I dok su mališani veselo hodali modnom pistom sa svojim kreacijama na glavi, gradili su nezaboravne trenutke i pokazali da se sa osmehom na licu može stvoriti čaroban svet. Neka ova vesela šeširijada bude podsjetnik da je detinjstvo najlepši period u životu, a igra, smeh i maštovitost najvažniji sastojci upravo tog čarobnog sveta. Mališani predškolske ustanove Poletarac bili su gosti kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević u Staroj Pazovi u okviru Dečije nedelje. Na zanimljiv i edukativan način, članovi KUD-a su ih upoznali pre svega sa nošnjama iz raznih delova Srbije, kao i sa time šta se to na folkloru radi. Dečica su imala prilike i da pogledaju kroz kratku koreografiju kako se folklor igra, a nakon toga su definitivno mnogi poželili da i sami zaigraju. Ja sam čula da ti igraš već folklor. Kako si odlučila da se upišeš na folklor? Mama me upisala. Jel bi ti voljela da igraš folklor? Pa ne. Zašto? Ja bih voljela sa mojim tatom da sviram. On svira mi. Šta bi voljela da sviraš? Pa ja bih voljela da sviram harmoniku. Koja je tvoja bila omiljena pesma? Hopa cupa. Možeš malo da nam otpevaš to? Hopa cupa, skoči da ti vidim oči. Vaspitačice su bile zadovoljne posetom i zainteresovanošću dece za folklor, a Stefan Marjanović i Teodora Aleksandrovski, rukovodioci dečijih grupa, istakli su da je jako važno da se oni od malena uče tradiciji. Odlučili smo zato što smo sređivali naše dvorište, gde smo doneli slamu i sve te neke stare materijale. Htjeli smo prosto da približimo, pošto je tema Veliko srce dece Srbije, htjeli smo da im približimo našu tradiciju i tako smo odlučili da krenemo od folklora i od tako tih nekih starih materijala i stvari. Decu treba učiti od malih nogu koje su prave vrednosti i kako bi oni nastavili ono što i mi radimo, mi stariji, da čuvaju tradiciju. Sa koliko godina si ti počela da igraš folklor? Isto tako, sa nekih možda 5-6 čak. I evo, već dan do danas igram i rukovodilac sa najmlađe dečje grupe. Jel možeš da sjetiš kako je tebi bilo kad si bio u njihovim godinama? Pa ja se sjećam moje prve probe. Bilo mi je čudno u početku, kao šta radi oni ovde, ali kad sam već posle nekih mjesec dana sam ih zavoleo i sećam svog prvog koncerta i danas pamtim sve te bitnije stvari u folkloru. Kao epilog ove lepe priče, svi su se popeli na scenu i zaigrali čuveno Užičko kolo. Predškolcima će ovaj dan ostati u divnom sećanju, a sigurno je neko od njih budući strastveni folkloraš. Programi u okviru Dečije nedelje priređivani su i u osnovnim školama. Ekipa radiotelevizije Stara Pazova bila je u osnovnoj školi Janko Čmelik u Staroj Pazovi na dan kada je svako dete došlo u školu sa radom od jesenjih plodova. Kreativnost i mašta nikome nisu manjkale. Kombajn od čokanja, Bambi od šišarki, Zeka od kupusa. To su samo neki od brojnih radova koje su učenici nižih razreda osnovne škole Heroje Janko Čmeliku u Staroj Pazovi napravili u okviru Dečije nedelje. Neko je radio sam, neko uz pomoć roditelja ili bake, ali svi su se potrudili. Učenici četvrtog dva odeljenja su nam rekle da je bilo veoma zanimljivo. Pravila sam leptira od jabuke i grožđa. Tvoja ideja ili nečije? Moja. Neko je pomagao? Mama mi je samo isekla jabuku. I to se, verujem, brzo uradi. Pa da.
Radila sam sa mamom, bile su i moje i mamine ideje. I danas sam išla sa sestrom da kupimo lišće i tako. To je kao neka jesenja idila ili park ili šta? Pa ne znam, sve je nešto od kestenja. Baš je zanimljivo. Ove srijede, ove nedjelje smo pravili kao od jesenjih plodova životinje. Deca prihvataju ovu nedjelju sa velikim oduševljenjem, primećuju njihovi učitelji i psiholozi, jer ovih dana se malo više pospešuje mašta i dani u školi obiluju raznim aktivnostima, od crtanja na dvorištu, izrade plakata pod nazivom Veliko srce dece Srbije, preko radova od jesenjih plodova do trke radosti, pozorišne predstave i maskenbala. Deca u principu vole normalno i da se kreću i da što može u toku ove nedelje više da se primeni nego kad je nastava u učionici. Prema dogovorenim aktivnostima svaki dan je trebalo da oblače neku drugu boju, a samim tim i pripreme za odlazak u školu su bile još zanimljivije. Na dan naše posete svi su bili obučeni u zeleno. Obeležavanje Dečije nedelje u Staroj Pazovi je podstaklo zajednicu da se fokusira na potrebe i prava dece. Ova manifestacija ukazala je na važnost ulaganja u obrazovanje, zdravlje i dobrobit dece, kao i na njihovu ulogu u društvu. Ohrabrujuće je vidjeti kako se lokalna zajednica angažuje i pruža podršku deci jer su ona naša budućnost. Treba napomenuti i da je simbolično u okviru ove nedelje opština Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem donirala potpuno novo moderno vozilo za prevoz hrane predškolskoj ustanovi Poletarac u vrednosti od preko više od 8 miliona dinara. Lokalna samouprava obezbedila je i ukupno 480 radnih svesaka, a koje je Radinović ovom prilikom uručio predškolcima kao znak pažnje za mališane koji će naredne godine sesti u školske klupe. Kroz Dečiju nedelju Staropazovačka opština još jednom je pokazala svoju posvećenost deci i njihovom razvoju. Ova manifestacija pružila je deci priliku da se zabave, uče i osjećaju podršku celokupne zajednice. Verujemo da će ovakve inicijative nastaviti da se sprovode i u budućnosti kako bi se obezbedila srećna i bezbrižna dečija svakodnevnica.